Let's see. Oteli su. Oteli? Oteli. Pa ja nju pitan kad su oteli sela. A ne, nisam. To je nekad davno, bilo da smo bili mladi. Aha. Htjeo sa mnom da se zabavlja. Međutim, smo doznali da smo rodbina i to kaže da smo oteli. A tebi je oteli? Da. Da. To ti je po rođenju, tako? Šta ću ti ja? Da, je to. Nije krv voda. Nije krv voda. Sad nije krv voda, sad smo opet zajedni. Sad smo opet zajedni. Ja znam se kaže koko. Ja, koči. Ja, pa se joj supati za nos, ko šta je? Ja. No, ovo si me zbunio, se, nemoj mi to. Kada krene, kaže krene. Evo mene opet u Zavidovićima. A danas sam svratio do Šemse, pogonske osovine jednog cijelog društva koje sam imao priliku upoznati u Kaknju dok sam snimao prelijepe kadrove po Malak farmi. Šemsa je tada, tog dana, bila i glavni prevodilac za njenog dugogodišnjeg poznanika Seada koji ima određenih poteškoća sa govorom, a kojega sam evo imao ponovo prilike sresti u današnjoj posjeti. Šemsa i njen sin Amel su moji domaćini, ali priču je dodatno začinio i Sead, za kojega sam znao još tada da je veseljak u duši, ali danas sam saznao da je Ivra Golan po prirodi. Bilo kako bilo, ostanite uz današnju priču sa veteranima Bošnjačkog kulturnog društva iz Zavidovića. Ste mi dobro? Kako se? Amel. Šadi. Blago mi. Šta ima, kako si mi? Seade. Dobro, Maša, Boga. Ja, Boga mi Šemsa, tebe ne prepoznam. Kako? Po čemu? Ne, o, jaba, ja naučio na onu narodnu nošnju. Gore, kad smo bili u Malaku. Prepoznao brzo. I spuštam se, ma jesu oči bile, ono, jesu, rekao. Prave oči. Halao se, nisam i tebe poznao. Nema, ne. I ti se bio sa njim Fesićem. Fesić je bio nošnja, crven Fesić, ste mi dobro vi? Zdaj, ma et, mora se Šadi. Ovo je moj sin, Šadi. Senija, kona, jel? Ja, kona prva. Sin? Ja. Maša. Koliko sina imaš? A to mi je najstarije dijete. Najstarije dijete? Imam još dvoje. Maš mlađih, brata i sestru. Aha, maša. Jesam na pravoj adresi? Na pravoj adresi idemo. Hoćemo 15. septembra. Da, eno, vidi, piše nam. Tako je, vidio sam to. Eto. Jo, jeste mi zakomplikovao i Zavidović. Što, ne možeš stati? Ne mislim sad na tebe, Šemsa, nego na vašu Zavidović. To je vam jednosmjena, to je vam dvosmjena. Imaš te... Pa ima, ne daj Bože da je ne ima. Eto, to ti je bitno da imaš. Vidi, ne može se svugdje. Ne može se svugdje lutati. Mora se pravac imat negdje. Gdje se treba ići? Kako vam ovaj dan počeo? Lijepo, ustala fino, naložila vatru, bilo mi zima. Naložim vatricu, stavim kaficu. Napravim. Nisam vas ja probudio? Ne. Nisam? Onda sin čeka, probude, ajmo pit kafu. Aha, jutarnja, razgibancija. Kafa, onda porukice, ajmo je se naspavala, ustaj, ajmo tamo, ovamo, eto, to je to. Čim, spremam se neki, ponovo neke uhodanje, dozenice. Ništa, ništa sa srećom. Ja moram ovako reći sa srećom, ne možemo ispratiti sve, ali... Ne možemo, naravno, ali to ne evo, treba tako. I mi idemo gdje vi ne idete, je li tako? Tako se, pa ja, ne mogu, pa nije da nisu i ne možemo, iskreno, zauzeti smo, pa zauzeti, ne može se svaka subota, nedjelja. Naravno. Prokuhamo i mi. Kad možeš ti čini, kad nam tako i mi. U njima je lako ulje i vodu promijenta, ovoga mi. Čovjek kad se istraši. Čovjeka. I plin, ali mislim ono što kaže, znaš, koliko moraš preći 1000 km da promijeniš ulje. Yes. E tako i mi. Kad, sam, kad i mi pređemo. Što sam?
Van men šuo, bila je majka, vidjela je gore na Malak farmi kako je bilo. Sve sam, je li tako šest? Tako je, tako. Svi vodaju ekipe, troje, četvero. Mene pitaj ti, kaže sam, pa vidi. Oko nas okupio. Vidi sam, pa vidite vi koliki sam čovjek. Zar ti izgledam kao da sam jedan? Gdje god dođem, kaže, pa ti kaže, progutuo si, kaže, nekog. Tako mi kažu. Neka to. Šta je Mercedes bez znaka, je li tako? Tako je. Šem se imao Bujroma? Imao, naravno. U svakom slučaju. U svakom slučaju. Ovo je bilo malo spontano, moram priznati. Pa mi se jesmo ono dogovarali. Jesmo. Ali evo meni u prozu. Ma, hajde. Usputno, evo. Ma, žao mi se, žao mi proć. Da bar nekog ne vidim. Pa nije to. Vi ćete pogledat našu priču i reći, eno ga bio u Zavidovićima, nije mene zvao. Tako. A dali ste im kontakt broj. Tako. Ja sam samo pitao ko može, ko ne može, je li tako? A gdje su Banovićima danas? Šta je? Završeno, završeno. Šta snimao? Ne mogu sad doći, sad snimao. Ja sam pozvana na ručak, a kad se javi da ideš, rekao, hajde. Postićeš? Ne, pa nema, ja uzmem pol sata vremena ljudima, ja odem. Ne pozivaj. Ja odem dalje. Čim pozovu, ja ću sad i prekidaj. Na ručak. Ne mora se izuvati. Ja ba, ja što radi? Ne mora. Ma jo, ma kako to, šta vam je? Vi se izuvate, ali se ne izuvam. Svaka čast, osjećam, nikakav problem. Hvala. Izvoli, sjest tu, ovdje, gdje god ti je volje. Pa evo, napravit ćemo ovako da ste mi vi kontra svjetla. Znači, a da si ti u kadru, ja. A da sam ja... Ma ja ne mogu stati kadar ti kako hoćeš, znači ti meni moraš tepat, ali džaba je. Znači... Džaba je, sila... A ni slučimo za tuto, ne treba... Kako kažu, sila mijenja... Može ovako gore ovaj sluš. Sila nije Bogu mila, ja. Nije, pa dobro to... Daj ga tamo do vrata. Eto ga, odlično. I ovo jeste, ovo je odlično. Odlično. Nisam imao dugo ljepše osvjetljenje, znači... Da vidi kako vam sad lijepo snimati. Sjednu mi kod prozora pa se ne vidi, po crne lica, pa... Samo prozor vidiš... Spravi kafu. Čekaj, dok molim se ispričamo s čovjekom. Čekaj, ti ćeš pravi kafu. Nije problem. I to da, evo, i to da popijemo. Gdje god dođem snaha... Sin će pravi kafu. Čekaj, možda baterije nema dovoljno. Neka, ima punjač, ne sekiraj se. Znači, neš se moći sakriti. Imamo mi struj, mi ćemo napuniti. Daćemo ja mikrofon. Šta je mikrofon ovdje? Nije problem, neka ga, on malo šeta, malo. Narode moji, kako ste mi, brate? Dobro, ti? Evo. Gledajući vas onaj dan na farmi, kako... Ne mogu da reći ljudi da igraju, bo ljudi lete, bo. Ja ne znam zašto ti nisi bio gore taj dan, ali... Nisam ja u tome. Nisi u tome. A iće sad s nama u Zenicu. Aha, ipak ćeš u to. Malo da ga... Malo da vidimo kako je tu stavio. Glavno kad sam vidio kako ja, meni je sad... Kao džića vas pitao kako zdravlja kad mi sve bilo jasno. Moram. Ćemo moći pogasti tonove samo svi da nam... Nosi nam u sobu. Na vibracija. Da, ja na vibraciju prebaste. Nosi znači, nam sve vibričeve. Da ne bude poziva znači. Neugodnih uposnimanja. Pa znaš šta, ja od jutra imam puno, zato što idemo za Zenicu. Dobio sam tu informaciju i prije što sam se s tobom čuo. Znači, jer zvao sam ti one tvoje... Kako ih nazvati? Kolegice, drugarice, prijateljice, rodice možda, ne znam, svega. Vi ste udrobili, vi ste bili pravi jedan bosanski lonac meni onaj dan. Hvala ti, a smo bili, ali... Svi oni sastojci potrebni, znači, za pravo, ono... Hvala. Skidam kapu. Hvala. Jedan dio smo već pokazali. E sad, u toku ovog razgovora ja spominjem da nismo ostatak pokazali, ali dok ja i ovu priču donesem ljudima, bit će pokazano. Ali evo, niste vi, nažalost, još imali priliku vidjeti, to je istina. Nema veze, vidjeli smo što je prikazano. Tako je, Šemse. Joj, ne snimi naredbu. Ne snimi naredbu, promače naredba sad. Ponovi. Sam napravi kahu, ja. Pravi kahu. Nema veze, neće me zamjeriti, ba... Možda smo i generacija, ja sad ne znam, ali evo, hajde o tom ću, nećemo pred kamerama. Ovo, ti sam nešto to godište. Ko ba? Ja. Boga mi se dobro drživiš, čoveče. Vidimo frizure, vidimo kose na glavi. Vidimo kose na glavi, ma. Koje je stil godište?
51. Jesam dobro razumio? Ja. Svi da se da ja malo čitam Susana. Čitam Susana. A ja drugo. 52. Ljudi, nemate drveta da kusne. Imamo željezo. More i staklo željezo i da se ne urekne. Tako je. A kolo vodite, vodite. Manju, veću. Manja. Manja. Ma, Monja, jedna dovoljna, ja popio manja, jutro sveć. Da ne poletio i ja. Ne dajući nas, ti bi mogao malo, jedan tantor malo. Ma ponijeće me, znači, joj, ja sam morao pobjeći od vas, Gorka, što je počeo igrat. A ja dok sam s vama šetao, dok sam snimao, ja sam se oznojio. Rekao, ako uđe muko, gotovo je na nosilima će me odvući, znači. Ne, ne, ne. A što mišli da ti imaš svog kamerman? Ma kakav kamer, šta će mi? Ono na štapu. Ma evo. Evo to mu je to. Ima dron. Tako je, tako. Ima i letjelica, jeste. Tad sam ja i pobjegao od vas, dok ste vi igrali kolo, ja sam letjelica. Jel'a herozi? Mi smo mahali. Najjeftinije, naravno. Sad je to najjeftinije gorivo. Prebacit ćemo je na plin, treba. Ja nismo uspjeli bocu na nju prikažiti, to je problem. Bolje laugar, bolje laugar. Čekaj, da mi se nešto kaže. Joj, treba će mi šemca pomoć. Evo, evo, šta govori nas, sad? Da ti vidiš nas. Da ti vidiš nas, dobro. Kako igramo i šta radimo, ono je onako bilo malo družine, malo družine. Da. Bili smo loši ondje. Ozbiljno. Bili smo na vašem. E, vidite, onda je dobro možda što nisam snimao sve, jel? Je. Onda je dobro, da se ne vide sve greške. Nemo nije ovo što nešto ne valja. Slušam. Ja je brko, onaj visok, onaj 2 metra kusu. Ja. Mogu mi skakati s te ekipa, a? Kako kažem, dream team, evo tako, znači ekipa iz snova. Puračicu kad smo bili, ono je... Jeste bio u Puračicu sad? Nisam ja bio, bio je kolega, Adnan snimao i... Ima jedan snimak. Ima, jel da malo? Ima na Facebooku jedan snimak. Dobro. Adnan. Znači ima vas i tamo. Vi ste narodni ljudi. Jesmo. Kažemo, sad ćemo na... Na vaša, 8.11. u Gračanicu. A u Gračanicu? Da, Gračanica. Gračanica vaša, da. Tu se sprema. To nam je blizu. Tu nam je blizu. To ćemo probati ispraviti. Tu nam je skroz blizu. Blizu. Nama je tu 20 minuta vožnije. Puno bliže nego vama. On je na ovoj strani. Srebrenik. On je na ovoj strani. Tako je, ja sam... mi zovemo jedno mjesto gore, zove se Bukva, znači mi smo iza Bukve. A mi smo pored Bukve, mi imamo čovjeka koji se s nama druži, Bukvice preziva. A Bukvić? Zovemo Bukva. Aha. Dobro. Ono ga zovemo Bukva. Ima mjesto Međa, Gračance i Srebrenika, znači Međa. Ja. Zove se Bukva, doslovno, tako ga zovu i to je baš prelaz, to je jedan kao vrh kad se ide iz Srebrenika, znači. Srebrenik ideš uzbrdo, Gračanci ideš nizbrdo, pa onda obrnuto. mi sad ovako pričamo. Dobro, tako je. Moleže, noš pričamo, došli smo životnu priču. Zato kažem, ja sam tebi rekla, dođi da popijemo kafu, ne imamo ništa posebno. Apsolutno. To je slučajnost. I eto, slučajno. Ovo je se slučajno tako. Nek se ti zadesio, meni je drago. Sjedi, sad nemoj. Jes mi drago, iskreno ti kažem, jer nemam njegovog broja, nemam ono način komunikacije. Ja. Preko tebe smo se i dogovorili. Ja. Jedino poruke. Samo poruke, naravno. Da, tako je, razumijem da može, ja. Ne, ali nisam imao broja i nisam imao načina nikakva. Ja. Ali došao sam, kažem, iskreno, da upoznam vas pojedinačno. Članove vašeg društva, članove vašeg društva. Može uvijeti broj telefona. Ma može sve. Joj, razumim ga. Može biberom, porukama, naravno. Može i nabrojom. Može to. Dogoćao se. Ti me sačkaš, jel? Idemo kod njega. Ma ja, nije problem. Koje je mjesto? Može zavljuć, odmah tu. Blizu. Dobro, ima mjesto neko, sigurno zaselk ili... Husein, kapetana Gradaševića. Ozbiljno. Gradačačko gore, znači nosiš adresu. Ima, kod mene ovo Žepačka, Abdul Vehab i Hami. Da, imao šta iz Srebrenika, koja je adresa? Pa ne znam. Morat ćemo sad iz Srebrenika. Nema smoki, korni flipsi. Morat ćemo nešto.
to ćemo se sve dogovoriti nakon snimanja. Evo, hajde sad da napravimo priču. Ma ja, da sad pričam. Evo, mene interesuje sad ovako, generalno, Šemsa, kog sam ja shvatio. I gore na mala, koja, i ovim pozivima. Oko tebe se vrti ova grupa tvoja, je folklor, ansamblu, društvo, kako god da se, evo, bošnjačko udruženje, kako ste mi rekli sve one nazive. Ti mi dođeš kao neka osa, centar, jer kao god sam nazvao, čuj se sa Šemsom, vidi sa Šemsom. Samo malo, pa nije vama Šemsa rodila, ja vama hoću da dođem kući da snimim priču. Znači, kako je Šemsa došlo do ovoga? Kako si ti postala glavna ovdje? Vrlo jednostavno da ti kažem. Mi imamo kamermana produkcija Polić Mirsad. To je njegova organizacija. On je ovo osnovao. Ozbiljno? Jest. Znači, to se ipak vrti oko njega, Boža, više. To je njegovo, glavno. Ne, mislim, nisam ja tu. To je njegovo. Ali kad budem upoznao njega i društvo, poznaćemo znači detalja malo više. Kud Zavdović, ja? Ne. Bošnjačko društvo. Bošnjačko društvo. On je to organizovao. Mi smo par puta s njim išli svugdje. Išli smo u Željezno polje 2-3 puta. Išli smo po selima oko nas, oko Zavdovića. I on je nas to predvodio. I pravio je on te produkcije. Ima na YouTube-u produkcija Polić. Međutim, ja sam bila njemu prva do njega podrška, uvijek sam mu pomagala zato što sam ja u Zavidoviću svugdje poznata. Spona, ti si znači spona između njega i drugih žena. Jeste, tako. Da. Tako. Ikona. Međutim, sad je taj Mirsad Polić u Njemačkoj kod sestri. Da. Mu se razbolila, neću nju da se brine. Zato ga nije bilo ni u kaknju na farmi. Zato on nije bio tad. On je bio na farmi prije nekad ljetos, pa je se dogovarao sa gazdom da bi on doveo nas tamo. Međutim, njega nema i on je mene pozvao. Slao mi poruke, šta ću, kako ću, da to ja organizujem ispred njega. Svaka čast. Ja sam to sve organizovala. Mislim da sam uspjela koliko to. Ma vi ste ko pojava, vi kad se pojavite, znači, mi smo svi naučili u zadnje vrijeme kulturno-umjetnička društva kad se saberu, imaju neki one svoje veterane, takozvane, kulturno-umjetničko društvo Puračić ima svoje bake. Naravno. Znači, veterane. I donatore. Pa dobro, donatore, ali znaš na šta želim da idem. Ali vi kad ste se pojavili kao velika grupa starijih, moram ovako naglasiti, osoba u narodnim nošnjama, i muških i ženskih, to je nešto što nema u nas velika često. Velika pojava. To je u nas veoma rijetkost. Da. Znači, ja nisam vidio još. U Puračiću imaju veteranke, naglasak, znači žene u narodnim nošnjama, ali nema muških članova. Vi ste onaj dan mene, tako je, sve je glavni tu i Brko. Neće mi Brko zamijeti, zaboravio sam ime, pa... Asim. Ima nazimak. Pa ja da ga posjetim i njega, znači, pa da se snimi, priča. Svi ćemo doći mi kod njega. Ozbiljno. Naše društvo kad... Kod se? Kod se i dođemo. I onda smo tu u društvu. Rekla sam ti jedan dan. Može. Napraćemo neku kompletnu priču. Može, sa više članova. Da. Malo druženje. Zapjevat malo. Harmoniku, imat ćemo džubu. To prolaz. Sve ćemo mi pripremiti. Tako. Ali zapjevat, rekao malo. Naravno. Vi ste onaj dan pjevali gore, ali ja nisam želio da se tamo miješam. Druga ekipa je snimala, televizija. Izvorna TV je bila. Ja sam momcima prepustio, neću da se gura. Tako je, oni svoj program, pjesmu, muziku, ja svoje priče. Jesi, to je, ja mislim, ono fair, što bih rekao, korektno. Ono što se mora neko miješati. Ali ste super mi bili, slušao sam vas sa strane. Dobro, slušao sam vas, znači, ono, ja lično sam uživao. A to što nisam gledalacima prenio, to ćemo da prenesemo kada se saberete. Da. Koliko ima članova u društvu? Jeste svi bili onaj dan? Nismo. I ovdje ima vas još? Ima nas još. Uvijek je neko odsutan iz nekih razloga svojih. Objektivni, kućni, bolesti, tako. A otprilike brojka? Otprilike 35 nas je. Mašo, nije vas je bilo 20 možda ne. 23. Eto vidite, dobro sam izbrojao. Jo sa harmoniku. Bez harmonike. Harmonika je on član, doda. Nije? Ne. Aha, on je tu bio po pozivu, pa, po dogovoru. Podrška. Pa malo, evo da saznam te detalje, nije bio u nošnji taj dan, nije, malo je, rekao nije tu s vama, znači nije. Taj. Nije. Čiko, ne znam ime, neće mi zavijet. Alija. Svaka.
Dobro sviram, moram priznati. Dobro sviram. Ali je dobar. Dobro. Svaka vam čast i ono kad ste išli zapjevali. Ko svira ti? Ne, zvaćemo tog istog. Aha. Monikaša. Može, nema problema. Može, voli ga kamera, lijepo mi zvuči kad pjeva, tako da se može slušat, nema ništa protiv. Hvala na svemu što god. Da je puno falša, ja tebi rekao nemoj. Izvijem, on svira sad. Pa počinilo se da je on rekao da će on ovako ruku, da je pokazao da će on to. Nije to trese. Ja. Tako. E, bubnjeve zna, bubar. Šemsa, vi ste odavde, jel? Jesam. Ste rođena Zavidovićanka? Ne, ovdje odmah gore. Potkliče selo, prvo. Dobro. Do Zavljića, najbliže i najljepše. Najbliže i najljepše. No, najljepše, to jest, jest. Idete li danas gore, imate li koga? Ne idem danas, imam gore. Ne, mislim, imate li koga, sestre, imate. Od, porodična kuća stara. Jes, porodična kuća nije stara, ali srušena, pa je na staroj napravljena nova. Nova. Jedan buraz napravio. I onda ima drugi buraz koji je napravio tu kuću, treći isto tako. A, velika porodica. A dvojicu imamo u inostranstvu, oni nemaju ovdje kuće, oni su tamo u Njemačku i Sloveniju. A ovdje su mi tri vrata. I kad su vas ukrali sela? 73. na četvrtu. 73. na četvrtu. Yes. To su te godine vašeg sina. Yes. Tako je. Yes. Dobro. Baš tako. I od tada ste... I od tada pa možemo reći centar Zavidovića. Centar. Jer ja sam pratio tabu centar, ja sam tako yes. Žensu našao. Zato sam se ja malo počeo šaliti oko vašeg društva. Rekao, ti si mi osa. Ti si mi neki centar društva, jer sam htio da napravim ovu malo šalu. Ja sam pratio znak centar, došem se. U centru. Jeste, definitivno. Hvala. Dobro, uglavnom, spomenuli smo napolju, djece imate, unučadi. Imam i unučad, imam jednog unuka oženjen, raženjen, drugi ide, treći srednji završava sad. Čekaj, unuka oženjen? Jesu. Znači, možda i praunče na putu, jel? Nije. Dobro. A je drugi njegov... Nikad nisi još djed. Mogu sam i davno. Mlađe sam upoznao. Upoznao sam mlađe, da znaš. Da te utješi. Mlađe i djedove sam upoznao. Sam desprečio si, da. Nećemo da ovaj godine. Ne smijemo. Nećemo. Moram ostati ipak tu, vi ste mi... Tema, centar priče, znači tako, da se ne vrti tako, oko mene. Da se ne vrtimo oko tebi, tako, nego samo znači, oko nas danas. To, da, dok, na malak što je bilo, znači ono, to nismo snimili. Jel bijel? Crna. Dobro. Reci se. Oteli. Pa ja nju pitan kad su oteli selo. A ne, nisam. To je nekad, davno, bilo da smo bili mladi. Aha. Htio sa mnom da se zabavlja. Međutim, smo doznali da smo rodbina i to kaže da smo oteli. A tebi je oteli? Da. Da. To ti je po rođenju, tako, šta ću ti ja? Da, je to. Nije krv voda. Ja. Nije krv voda. A sad je krv voda, sad smo opet zajedno. Sad smo opet zajedno. Ja znam se kaže koko. Ja, koko. Ja, pa se joj se ufati za nos, neko šta je. No, si me zbunio se, nemoj mi to. Uglavnom, Šemsa igra se aktivno. Kad ste se to sabrali? Koje godine ti reče to udruženje? Društvo ima... 7-8 godina. Tako nekako, prije korone nekad. Da. Možda ima 5-6 godina. Jeste li izgubili koga iz društva do sada? Do sad nismo. Ozbiljno? Ne. Znači, svi su zdravi, svi. Maša, da ne ureknim. Samo početak. Evo da se maknim s mjesta, znači. Svi još uvijek smo tu u tom društvu, u tom druženju. Jo, kako ste onako? Sad, je li iskustvo neko iz ranijih dana, onaj igre, kolo, to jeste... Možda neko je, ali da ti ja kažem, ja nisam znala igrati kao djevojka. Ništa? Ne. Ni onu šot standardno? Ma ništa, nikad nisam igrala. Ja sam dođem na igranku i stojim u čošku, braća me zezaju, Šemo, nemoj ići na igranku ako nećeš igrati, ako ne znaš ništa. Šemsa bila stidna, stojala u čošku. Nisam. Ova Šemsa. Bila sam stvarno nešto ko posebno.
onaj, uvijek sam se družila sa muškarcima. Imala sam 5 braća, oni su uvijek oko mene bili. Na odrasla si tako, ja, u takvom okruženju. Ambijentu, druženja, znači braća oko mene. Čuvali. I kad... ona njih, kako sam shvatio, ona je bila tu glavna. Braća su se pošla družiti sa igranjem i družili su se, ja nisam volio igrati, nije me to nikad privlačilo, ne. Međutim, poslije rata učlanila sam se u stranku penzionera. I putem te stranke penzionera, idući na izlete, na tim izletima sa penzionerima naučila sam se igrati. Ozbiljno. I eto i dan danas igram. Evo sve, ali malo da sad... Ali ovo previše sad igram. Previše igrate sad. Boga mi je previše. Ja, ako nisu 2 sata bez prekida igrao gore. Ja. Ako nisu. Jer ja dok sam snimao, ja sam istrošio 3 baterije na letjelici, nasnimao se, ljudi ne prestaju. Ovo rekao, Bože, ne, ja znoja na čelu. Ne. Šta je rekao, je moguće? Ti prekaj harmoniku reći, ne, ja više si. Ma oni su se spojili na ozvučenje, nešto to odmaknuti više, pošto oni dohvatili tamo, znači, miksete gotovo. Čuo se jednom trenutku, neko je uzgrabio mikrofon od vašeg, iz vašeg društva i kaže, zamolit ću sljedeće kolo da se niko ne ubacuje, samo mi članovi. Dobro, ja sam ti ostat malo, da ne kažem ko je uhvatio za mikrofon, ali evo, na ko je baš, ko je tu glavni bio? Kaže, molimo vas, kaže, da se ne hvatate da mi odigramo jedno samostalno, jel? Niste mogli sa nekim ritam, možda niste uhodani bili? Ne, nego to je naše, znači, društvo za jedno kolo, a ostali ustalo. Bujrom svima. Može ko hoće, i tako i da, bilo. Da, da, ispoštovo narod. Pa naravno, baš su ispoštovo. A su gosti, možete misliti, ondje je dosta ljudi došlo koji nisu ni uošteni, ni znali da je sajam. Ja sam slušao komentare nekih ljudi dok sam snimao, kažu, ej, vidi, besplatno danas ulaz, inače jeste. Ulaz, kao ima nešto se događa. I kad sam ja vidio koliko ljudi se uključilo, igra i koliko ljudi ono vas bodre, koliko za vas podržavaju, iznenadilo me. Moram priznati, jer nisu to ljudi, znači tu ogromna velika većina nije bila tu po pozivu, nije bila tu, ne znaju da ste vi tu, znači, ali ja. Kad su došli, iznenadili se, kad su vas vidjeli, pobrali ste simpatije. Hvala im. Moram evo priznati. Sve je bio glavni. Ko nas je sve je bio glavni. Ko gledao, ko nam je aplaudio. Svima im hvala. Svima hvala. Na, ja ne znam jeste upoznati, znači, kao što rekao, već smo objavili tu jednu generalnu priču. I na naslovnu, ali što se tiče... interneta i onih tamo podijela, na naslovnici su 2 osobe istaknute. Jedna sa fesom, a jedna sa maravom. Još nismo to vidjeli. To, taj detalj vam je promakao. Dobro, vi ste gledali na TV-u. Da. Da, ja pričam o internetu, na medijima. Znači, tamo gdje ima kao naslovnica se mora istaknuti. Nismo to vidjeli. Ajde, evo ide pokazivanje. Možda odjedemo vas. Evo ide pokazivanje za čas. Ja moram, evo. Dobro. Da, pa moram se ja pohvaliti, znači, pošto sam ja kriv za tu naslovnicu. Ja. Glavni krivac se otkriva. Samo malo pobježe. Pogrešno. Nije pogrešno, nego je pokrenu. Ma pokreće, ne znam zašto je pokreće. Zaustavi. Evo dole. Eto. Au. Evo je. I zato mi je... Hvala i od mene. Evo, zato sam se veoma obradovao kad sam se vidio, a nisam znao da će biti tu, ono, kad smo se čuli telefonom, nisu mi spomenula. Ja. Nisu niti možda znala da će se biti tu. I onda sam se obradovao. Jer vas dvoje ste mi ostali na mene dojam upečatljiv. To slučajno vas bavu znači, upatio, jel? Slušaj, možemo pričati sa očima. Ja sam imao milion kadrova, ja sam odabrao ovaj. Znači, a ja nisam znao da će ja vas naći danas. Okej, okay, hvala. Evo ja, znači, pričam o ovom kadru, evo ne znam koliko gledalci mogu vidjeti. Znači, gdje su Seo i Šemsa glavni. Mi smo inače svugdje glavni gdje ga se družimo. E sad u onim ostalim pričama će biti vaše druge kolege, kolegice, prijateljice, rođaci, rodbina, ne znam da... Pa bit će, i bit će naslovni drugi. Uglavnom dobro, jel se? Super. Nema na čemu. I vidit ćemo se kod tebe. Ako Bog da. E,
Šemsa, hvala ti još jednom. Hvala i tebi. Na ovom malo upoznavanju, razgovoru. Rekla sam malo da dođem. Evo malo, ja kažem, pa vidi, po sata te kažem, uzmem ljudima vremena, napravimo jednu lijepu priču. Sio, još jednom. Jesi išao kod nas na farm magaraca? Amel. Amel, evo. Nisi kod nas na farm magaraca. Bila je kolege, bila je kolegica, sad slagat ću ti kada, tačno, ali snimano je. Snimano je, znam. Tu je kamenci farma kolja. E, tu mislim da nisam bio. Prilik. Evo prilika dobra za... Priluk. A ne, i prilika dobra za... I prilika dobra za... A jezero gori isto ima. Amele, nemoj mi saba pred kamerom da odaješ moje buduće destinacije. Čim ja zostajem, mi ćemo se dogovoriti. Inače, mi ovako radimo. Spontani razgovori, nešto, bez pripreme. Ja vama, ja se ovako šalim, nije ovo... Dobro, on će izrezati što mu ne treba. Upravo. Upravo, gdje god smo preletili, ovako i onako. Hvala narode, ste živi zdari. I ti nama. I do sljedećeg viđenja. Ako Bog da. Ako Bog da ubrzo, je li tako? Ubrzo, ako Bog da. Nećemo čekati snijega. Ma kak, snijeg, ranije. Dok nisu orasi svi popadali. Jel fes ostao na glavi onaj dan? Nije, nisi ga zagubio. Pa čovjek kad igra skoči, ode fes, odskoči čim su glavi pa se vrati na glavu. Ono sam samo vidio u filmovima. Za pamet u glavu se vraća, jel ne? Naglasak. E, dobri ste, dobri ste vi. Ne smijemo ništa ne pričati. Nemoj to, to snima. Snimljeno. On veli nema tona. Nije se čuo. Nije se čuo. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.